Već godinama se u opštoj bolnici Đorđe Jovanović vrši selektovanje hrane po raznim dijetama, a posebno se vodi računa o ishrani trudnice i dojilja. Porodilje zahtevaju specijalan jelovnik, jer ishranu u trudnoći treba povećati sa dodatnih 300 kalorija, a u periodu dojenja za 400 do 500 kalorija. Dnevni kalorijski unos za hospitalizovane trudnice ne bi trebalo da premaši 2200 kalorija, kaže Jelena Kovačević, dijetetičar nutricionista opšte bolnice Đorđe Jovanović. Preporuke Ministarstva zdravlja su dobre, sa njima se vrši standardizacija i povećava se kvalitet usluga, samim tim i kvalitet hrane. Ishrana je određena u skladu sa preporukama Ministarstva zdravlja, tako da nema potrebe uopšte za dodatnim uzimanjem hrane van bolničkih obroka. Neke od ovih preporuka su već bile od ranije i postojale u našoj bolnici, kao što su dve užine, prepodnevna i popodnevna. Prepodne su to obično sveže voće, kompot, kolač ili popodne neka mlečna užina, sutliješ, puding itd. Ono što smo odmah mogli da uradimo, to je da smo smanjili broj suhomesnatih proizvoda. Po preporuci bi trebalo da se ograniče na dva puta nedeljno, mi idemo ka tome da ih i potpuno izbacimo. A za uvođenje nekih novih namirnica, naravno, potrebno je vreme i novac, vreme jer postoji prosto procedura nabavke namirnica. Prve mere su preduzete već krajem avgusta, jelovnik je prilagođen, anketirali smo naše pacijentkinje i prve reakcije su pozitivne, žene su zadovoljne i prepoznale su naš trud. Mi ćemo se truditi i dalje da održimo ovaj kvalitet i u zavisnosti od mogućnosti da ga i unapredimo. Ovde nije bilo potrebno samo postići energetsku vrednost, nego i određen optimalan odnos belančevina, masti i ugljenih hidrata. Bilo je potrebno postići da hrana bude raznovrsna svakodnevno i uz to da bude i ukusna. Šef porodilišta, dr. Jovan Sekulić, je zadovoljan novinama u ishrani porodilja. Ja mislim da je to pravi potez Ministarstva zdravlja i da je trebalo poboljšati ishranu, pogotovo što u porodilištu trudnice su dosta iscrpljene samom trudnoćom i onda dodatno porođajem i svakako je trebalo kalorijski poboljšati ishranu i naravno i proteinski, jer često one dođu i malokrvne i hipoproteinemične, tako da bi se pre oporavile, jako je važno da imaju dobru ishranu. To je sada urađeno i one su dosta zadovoljne, uverit ćete se kad ih obiđete. Jelena Kovačević naglašava da je malobrojni kuvarski tim u opštoj bolnici pod redovnim sanitarnim nadzorom, uz napomenu da bolnička hrana nikad ne može biti kao domaća. Jako sam zadovoljna s obzirom da je vrlo raznovrsna i obuhvata i povrće i voće i sve ono što u suštini bi jeli i kući. Pa za doručak obično dobijamo neke namaze kao što, ne znam, med sa margarinom, maslacom, dobijamo za užinu sutlijaš, žito, što me jako iznenadilo, dok je ručak zaista bogat sa povrćem i mesom obavezno. Sasvim sam zadovoljna sada ishranom, zato što je stvarno raznovrsna i količinski je, stvarno ima dovoljno, znači imamo sva tri obroka i dve užine. Stvarno su obroci i znači sadrže i salatu i meso i sve što je znači neophodno je to ovoj trudnicama, u suštini najbolje ono, osjećamo se stvarno dobro, stvarno nema potrebe ništa donositi, nešto od kuće, nešto dodatno, tako da stvarno sasvim je dovoljno sve što ovde dobijamo što se tiče znači i hrane i užini svega. Jesam zadovoljna sam, hrana je vrlo obilna i raznovrsna i dobijamo po dve užine i uvek bude i tečnost i tako da vrlo sam zadovoljna. Jutro smo baš dobili jaja što je dobro za nas zbog vitamina, tako da uglavnom bude sasvim i dovoljno, a i hranljivo. Ozbiljnih primedbi i žalbi u opštoj bolnici Đorđe Jovanović na hranu nema. Na odeljenjima se redovno objavljuje jelovnik za narednu nedelju, tako da pacijenti mogu unapred da znaju šta će jesti.